Znate zašto se navodno zove kineska? Pa zato što je neko pitao jednom gde ima majstora za popravku automobila. Kaže, imaš ih tamo kao Kineza. Na neki kao šaljiv način. Onda kao u kineskoj četvrti, ali ima mnogo nečega. Sve što je mnogo asocira na Kinu. Fabrika, kvoter, društveni centar, automehaničarske i zanatlijske radionice, fabrika Petar Drapšin, umetnički ateljeji. Samo su neke od prostorija novosadskog alternativnog kvarta poznatijeg kao kineska četvrt. Tu je bila kafana, iza nje je bio društveni centar, tu su bili ovi kao mlade snage, hardcore punk, tamo je bio Firči, ovo je kvoter, tu da i dalje, preko je bila fabrika, to je sve tu ostalo. Mnogi od pomenutih objekata više ne postoje. Gde su danas i šta rade oni koji su nekada bili deo kultnog gradskog prostora? Ja sam došao u kinesku četvrt 1. septembra 1992. godine. Ovde smo imali klub. Bendovi su svirali od Brazila, Amerike, pa do ovih susednih zemalja. Prvo su da u prostoriju došli Drum & Zeiss i Mila Čepezo, a onda su se vremenom, prirodno, na Kalem ili ostali bendovi kao što su Kilo Kilo Banda, Los Propeleros, tu su i Deep Steady probali, tu je Kec Kec dolazio, Peđa Ranešević je radio tu svoju Nemu zemlju. Imali smo mi i Tehno žurke i 70. su moje omiljene bile. Bile su tu razne ovako, aktivističke diskusije, tribine, inicijative, ono gde su se ljudi povezivali iz različitih zemalja, iz različitih priča. I čak sam bio šokiran uspehom 80. žurke. Ja sam mislio to će biti više neka moja generacija, nešto ono, kod ono, mladi, znaš, pevaju tekstove, sve, šta se dešava ovde. Mogu se zediti za istim stolom sa načelnikom klinike, lokalnim alkosom i beskućnikom i da svi sede tu i pričaju nešto kao da su najbolji drugari ceo život. I u društvenom centru se stvarno mogli videti onako i od beskućnika preko klinaca pankera do profesora onako da svi onako zajedno funkcionišu. Bilo je i afirmisanih i neafirmisanih umetnika, sve vrste. Samo dobro za druženje, za posao. Da to ono nije bio asfaltno, sve rupa do rupe, blato. Struju vuče svako od svakog rade. Ovdje su bile nedostaci pijaća voda i... Ovdje nisu imali ni WC, ništa, vodu. Sparimo vodu, WC i to. Osnovne uslovi. Od njih niko ništa, onda mi ja delim vodu njemu, pa njemu. Ovaj zid je ostao star, evo ovo. Ovaj čošak, to znam, to nisu srušili. Dobar deo ekipe nakon toga onako bio razočaran, digao ruke od svega, neki su se preselili. Otišao sam dalje, radio sam dalje, svoj posao radio, nastavio na drugom mestu. On mi je pružio neke bolje uslove nego što sam ih imao ovde. Više mi se sviđalo ovde nego tamo. Privatni život koji sam ovde između ostalog, društveni da tako kažem imao, to više nemam. Ne mogu više da budem na punk koncertu, u pozorišnoj predstavi, da radim ili ne znam da se tu družim sa nekim ljudima s kojima sam usput i dan danas u dobrim odnosima i kontaktima i te se veze i dalje održavaju. Se tu razvilo dosta dobrih ideja, da se dosta ljudi povezalo, smo inspirisali dosta ljudi. Naravno da nam je naša prostorija. Kinesku četvrt, pored radnika, zanatlije i umetnika, čine i beskućnici, kojima danas preti iseljenje. Ljudi su otišli, bilo im je zalepljeno za 3 dana napolje, gde su izašli. I meni je bilo ovde zalepljeno na prozor. Onda sam ja zalepio drugi papir, da ja ovde pripadam. Ja to ponavljam već ne znam koliko godina. Samo krov nad glavom, sami će ovi ljudi to da okreše. Zašto su morali da nam zatvore vodu? Odmah čim su.
zatvorili vodu i ukinuli nam struju. Jesu beskućnici, ali imaju krov nad glavom, a šta kad izađu na ulicu, gde? Neki su ipak uspeli da se vrate na svoje radna mesta i nastave započete aktivnosti. Postoji tu neka nostalgična crta za svim što je staro, međutim, realno da je to kvart koji 50 godina je ostavljen bez ikakvog ulaganja, održavanja, koji je bukvalno se već samo urušavao i bilo je neophodno da doživi neku transformaciju. Mislim, što se tiče konkretno nas i uslova prije i poslije, da je to neuporedivo, sad puno bolje. Sada smo mi tu sami, ima još najave da će nam doći neke komšije. Nadam se da će doći ljudi koji će opet kinesku četvrt učiniti ovako poželjnom za biti duže ovde nego samo što je rado vreme. Druženje sa Kinezima je trajalo i traje i dalje, iako njih više u Kineskoj nema. Nema, ali ono, ostaje taj prostor da živi u našim srcima, ako možemo tako reći. Znam samo čega se bojim, kako će biti, ne znam. A bojim se da će biti Laze Telečkog na limanu. Će biti cajke. A da, narodnjaci i ludim. One Kine više nikad, sigurno.